Danas u rubrici Iskrice govorimo o neobičnim stvarima. Zašto se ljudi deru i o neobičnoj voćki avokadu. Što ti misliš, da li životinje imaju te neke emocije? Da li se plaše, da li se raduju, da li su srećne nekada? Da li su tužne? Su u komaca? Jesu. Nekad kad su gladni, a nemaju nigdje hrane. A kako oni to sada kažu? Jel oni to nekako pokažu svoje emocije ili cvili ili kako oni to govori da su tužni? Budu tužni, budu im u očima kao suze. Zar je moguće? Psi imaju znači suze, ali tako? I da li ti nekad ako vidiš tako, sad da li mu pomogneš, priđeš, obrišeš mu suze? Baš sam išla negdje pa sam vidjela puno cuka, pa sam ih malo mazla. I ja sam im pomogla da budu radost. Ti mnogo voliš izgleda životinje. Hoćeš biti veterinar kad porasteš? To ne znam. A šta ljudi treba da urade da bi životinje bile radosne i sretne? Pa da ih nahrane ili da ih uzmu kao kućni ljubimac. Tako je. I kako još mogu da im pomognu? Kako da ih čuvaju kad su kod njih kući? Da. Zato što može neko imati dva cuka ili dvije mace, pa onda svašta nešto da se igraju. Igraju se zajedno. A ako je sam sa domaćinom, opet ima društvo, ima domaćina koji ga pazi. Ima, možda domaćin ima dijete, pa onda može se igrati sa djetetom. I čega se igra cuko sve? Pa može djevojčica u neku ograničicu baci, pa on uzme i donese, opet se igraju tako. I da baci leteći tanjir, pa onda da se igraju zajedno. Nekad mogu biti tužni, a nekad mogu biti sretni, a nekad mogu da plaču. A što to on tako? Je li ima razloga da budu tužni? Zašto hoću hrane, hoću vode, hoću mlijeka, hoću da se igraju malo i da malo se maze. Da, ja, to je možda najljepši dio kad hoće se maze. A šta raditi kada nemaju da jedu, da piju i slično? Je li im neko može pomoći? Jesu li ljudi dobri dovoljno da pomogu životinje? Prvo ostane ostavu hrane i vode. Ako cuko popije, prođe minut, on će se brzo vratiti pa dati opet cuki. A da li su nekad ljudi bezobrazni prema životinjama? Ima li bezobraznih ljudi? Pa ima. Zbog čega bude cuka od maca tužina, ako nisi baš sreći? Što bude tužni cuka od maca? Nešto ide da uradi čovek. Čovek? Pa moguće. Prvo moguće nekada. Da. A šta onda mi možemo da uradimo da im popravimo to raspoloženje? Mi smo ljudi, a da ne budemo loši. Kako možemo da pomognemo nekoj životinji da je usrećimo? Da se igramo i da im damo hranu i vode. A moja tatka ima kući cuku. Dobro. I zove se Lucy. I šta radi taj cuku? Je li puno laje i to reži? Dobar je. Baš dobar neki cuku. Da. A sigurno ga dobro čuva gazdarca, pa ne ima problema. Jel tako bude srećan i nesiki razlijek? Da. Pa dobro, imaš ti kakve životnice, jel ih čuvaš, voliš, paziš? Imam. A mama će mi kupiti jednu. Koju će ti mama kupiš uvodnju? Vajda hrčka. Kako ti se zva taj hrčak? Smišljam. Tu je zeleno voće, kođe unutra ima smeđu košpicu i može da se jede. Jesi ti to probala? Ne. Zašto? Ne znam. Nisam znao ni da se to može kupiti. Stvarno, ali znaš kako izgleda? Sve si joj pisala, ali tačno. Znam kako izgleda. Pa dobro, da bi nekad poželjala da probaš taj avokad. Ne. Ne, pak, pa malo neobičan zeleno, onako čudno izgleda. A što misliš, da li bi bilo lijepo i ti, da li to misliš, da bi bilo lijepo da imaš svoju baš, da možeš da ubereš ovdje avokadu, da on može da raste ovdje? Bi. Ananas, pored avokada. Ili neku drugu voćku, baš šipak ima slično. Ja volila da naraste banana. Pa zato što neki ljudi neće da ga posade i... Ja baš su neki.
Bilo bi ljepše da imamo malo više avokada. Ja neko ne volim avokado. Ne voliš? Pa dobro, voliš ananas možda. Je li ukusan taj avokado? Ne znam, nisam ga ne probao. Pa dobro, ja gdje nađem ta baš avokado da pitam. Ali to ne radi tamo negdje u Americi, daleko. Pa nekako želi da se prevezeš svojim prevozom nekim helikopterom, avionom, da odeš u Ameriku i da ubereš jedan avokado. Da. I da ga probaš konačno. Da. Možda. Koja je to miljena voće? Što voliš da jedeš ovdje na ovim prostorima? Ima nešto ili... Jabuku. Jabuka. A da li jabuka je onako dobra za zdravlje? Da. Šta, zbog čega je jabuka dobra za zdravlje? Zato što budemo zdravi, nema tu puno, je li tako? Da. A da li ona treba da se jede čisto? Da. Nisam nikad probao, ali... Volio bi da probam. Volio bi da probam. Pa što ti je onako omiljeno to voće? Ima neko drugo da ti je omiljeno da voliš da jedeš? Pa banana mi je najomiljeno. A onda banana i Split vjerovatno ide uz to ako voliš bananu. Tako da. Nešto sve što je banana. A da li voliš mnogo da jedeš voće? Volim. To znači da su ljudi zdravi onda kad jedu mnogo voće, ali tako? Jeste. Nema isti krat što se tiče zdravlja. Da. A što je nama voće dobro? Ima neke vitamine, nešto? Ima vitamine, aha, da budemo zdravi da, i tako. E sad, da li je bolje pojesti jednu bananu ili jednu čokoladnu bananicu? Šta misliš? Bananu jednu. Pa ima li gdje kod nas da se ubere ta banana? Ne. Pa negdje možda bi i bilo, ali ne baš čisto. Ne. Pa gdje rastu te banane? Tamo negdje u drugim državama, daleko od nas. Da, daleko od nas. Jeste države ljepše za život? Mene ne. Tebi ne? Ti voliš naše prostore. Šta najviše voliš na našim prostorima? Pa najviše volim Srbiju. Srbiju voliš? Da. Jo, koliko je ta ljubav prema Srbiji? Velika? Pa... Ne znam. Voliš li prirodu u Srbiji? Volim prirodu. Običaje? Sve voliš i sve. Ali ideš često u Srbiji? Tamo. Nisam, zato što nemam onaj... Ne idem. Ne ideš tako često u Srbiji? Ne idem baš često. A dobro, na tebi u srcu kao da si otišao. Da. To je to. Da li si zasadio nekad neku jabuku, neko drvo? Da li si ne. Pomogao mami i tati da nešto zasadiš? Ješam mami, a tata je ne sadište. A tata, što tata ne sadi? Ne, sadio je voćke kad sam ja bio jedno, nisam se ni rodio. I od tata nije še ništa sadio. Zato što možda je nije svoj dan ili možda su nervozni i tako da što. Pa zašto ljudi budu nervozni? Kada život nije baš toliko možda uvijek strašan. Da. Možda i jeste nekada, ali kako mi to sada shvatimo život kao nešto što je lijepo? Da. Imaš ti neki savjet? Imam savjet da ne paniče i da ne, da ne viču po ulici, smeta drugima. Da, jo, pa njima tako lijepo reći da se više ne deru i to. Da. Nekog će da probude ko je spavao, na primjer. Da. Tebe neka neko probudi dok se spava. Nije. Nije, pa dobro. Ali inače treba da se derimo na druge ljude, da to, je li to lijepo? A zašto to? Kako da pomognemo tim ljudima koji se stalno na neku nešto deru, budu nervozni? Možemo ih pomiriti. A što se ta osoba dere? Da li on u stvari nije srećan u život pa se dere? Pa zato što možda se nešto desi, možda nešto su mu javili da... Da će biti veliko i lijepo, pa onda su ga slagali. I da. Zato. E, da. Takvih ima situacija, milion mali. Jesi ti bilo u takvoj situaciji? Neško ko nešto kaže, obeća i ništa od toga nema. Pa... Da se desno što tako osjeća? Da se razočarala? Meni je to jednom Viktorija rekla. Jao, Viktorija. Ali dobro, znači... Dobro, ali nisam se baš se puno derala. Ljutla. Poslije, da nisi nešto sad tu se derala. To, da. Nisam. Pa kako to onda, da shvatimo da ne treba se deremo i da je to sve u redu? Pa dobro, Viktorija mi je puno nešto pomogla, ali nekad se naljuti oko mene, oko crteža. Kažem da ne crtam baš ono, da. Ali i meni se tako nekad desi. Da.
u svakom slučaju ti misliš da ne treba da se ljudi deru na druge, da budu dobri, da, da se ne svađaju, da nema razloga. Ne treba se derati na nekog, ako se nekog baš ono puno na uplašio ide i naježio. Znamo da smo vam bar malo otvorili apetit govoreći o avokadu, toj neobičnoj biljci danas zajedno sa dječicom, sa mališanima, ali se nadamo da smo vam otvorili apetit za naredne iskrice i to naredne subote kada ćete ponovo biti sa nama.